Ja se zovem Slobodan. Dobro. I gde smo mi ovo, kako se vi zovete, gospodine? Ja, Marko. Marko, i gde smo mi sad, da vi mi sad pričajte? Ja sad snimam tamo, vi mi pričajte šta se ovde dešava, molim? Ovo je izbor kosovke devojke. O la la. Otud ide ludo mlado, neženjeno kapatamu. Od Jazove, Copincimu, od Rešeto, pravo preči u selo. Hajdete! Otud ide ludo mlado, neženjeno kapatamu. Od Jazove, Copincimu, od Rešeto, pravo preči u selo.